Veliko mi je zadovoljstvo što je sa nama danas na Helmcastu politikolog Aleksandar Pavić. Dobar dan i dobrodošli još jednom na Helmcast. Dobar dan, bolje vas našao, dugo nisam bio i drago mi je da sam ovdje. Ruska specijalna operacija u Ukrajini traje već više od 5 mjeseci, tako da kažemo. Deluje posljednjih 20-ak dana, bar ako pratimo medije na zapadu, da Ukrajina nekako se polako gubi, više nije prva vest, nekad je druga, nekad je treća. Čak često možemo da vidimo i neke izveštaje o tome da se ljudi pitaju gde nestaje to oružje i ta pomoć koja se šalje u Ukrajini. Da li zapad polako je počeo da priprema svoju javnost za puštanje Ukrajine iz vodu pred prestojeću hladnu zimu? Pa, kako, koji deo zapada? Oni su svesni prvo kako stvari stvarno stoje. Iako su bili vrlo neobavešteni o tome, suštinski gledano, mnogo tih bivših obaveštajaca i pa i sadašnjih su se obrukali oko Ukrajine. Na prvom mjestu i američkih i britanskih, i ovi što su nastupali u javnosti, i ovi što su hranili njihove medije, oni su puštali gluposti. Koliko su puta najavljivali da Rusi će da im nestane municija, da je slab moral u ruskoj vojsci, da otprilike da masovno dezertiraju, da moraju da hvataju ono regrute, da se šalju regrute. Ništa od toga naravno nije tačno. Međutim, sad postoje suviše očigledno da je Rusija jednostavno meri Ukrajinu i da to neminovno što će da sledi. I sad šta? Mora da postoji neka izlazna strategija u smislu neće niko njih da prizna da nisam bio pravo. S druge strane, ono što je tu važno je da je to američkoj dubokoj državi Ukrajina neverovatno važna. Oni sad više ne haju čak ni za sobstveno javno mnjenje. Evo sad su, juče su odobrili novi paket pomoći od 1 milijardu evra, govorimo o Amerikancima, o Americi, o Bidenovoj administraciji. I to u sred ekonomske krize u Americi. Ankete koje sve govore da Ukrajina na dnu toga što ljude zanima u Americi, međutim oni uporno šalju. Tu se vidi da je tu nešto drugo po sredi. Plus to je ona bukvalno ta neokonzervativna, neoliberalna duboka država koja jednostavno je rešila da ona je mislila, pocenili su Ruse, precenili su sebe, precenili su Ukrajinu, da mogu preko Ukrajine da sruše Vladimira Putina i da trajno oslabe Rusiju. I oni nemaju plan B. Tome se radi. Nemaju plan B. Drugo, preko Ukrajine se pere ogromna količina novca. Preko Ukrajine se preusmerava oružje na druga mesta, isto tako. Jednostavno njima Ukrajina služi za neke druge stvari. Zato oni teško da će, oni ne mogu da priznaju poraz, bar Washington ne može da prizna poraz tu, ova garnitura ne može da prizna poraz. Znači, govorimo o Bidenu, govorimo o kongresu koji još uvek je većinski demokratski do ovih izbora u novembru, ti izbori su posebna priča, ali sada već postoje neka distanciranja, bar vezano za to da mora postoji ipak u rezervi dežurni krivac. I kako stvari stoje, to će bude Zelenski, jer ko će drugi da bude. Tako sad isplivavaju tu priču o njegovoj korupciji, koja polako izlaze u medije. Onda, New York Timesu, znači Thomas Friedman, vrlo uticajan, neokonzervativac, on je navio i za rat, i za bombardovanje Srbije, i za agresiju na Irak. On govori o tome kako je nemoguće u Ukrajini ostvariti pobedu, a pogotovo nemoguće dva rata voditi u isto vreme protiv dve velike sile kao što su Kina i Rusija. I onda, a s druge strane, evo, mislim da je juče CBS, znači to je američka nacionalna televizija, mreža, on je trebao da pusti dokumentarac o tome i najavili su ga na Twitteru, kako otprilike od sve vojne pomoći koja ide u Ukrajinu, 70% ne stigne na front, nego ide na neka druga mesta. I bukvalno su po pritisku morali to da povuku. Kao što je bio pritisak da se Amnesty International izvinjava za svoj izveštaj o tome da Ukrajinci koriste civile i civilne objekte kao živi štit. Amnesty International je ostao pri tome, ali je kao izvinio se svakome kome to nanalo bol. Znači, očigledno da postoje sada
u samoj toj dubokoj državi postoje sukob između realista i oni koji su ideološki, jednostavno, antiruski raspoloženi. To stvarno ima korene. Taj animus neokon za protiv Rusa, to stvarno deo toga ima korene u hazarskom poreklu tih neokonza koji su stvarno, njihovi su preci emigrirali sa prostora uglavnom današnje Ukrajine i recimo od Blinken njegovi potiču bukvalno iz Kijevske oblasti i od Viktorije Nuland isto tako potiču iz Ukrajine. Ima ih mnogo koji imaju korena u carskoj Rusiji. Jednostavno oni tu svoju mržnju prenose s kolena na koleno. I oni su stvarno mislili da mogu da unište Rusiju. I oni na tome neprekidno rade. Oni neprekidno rade na trovanju rusko-američkih odnosa. Njima je Trump postao neprijatelj broj jedan. Onog trenutka kada je izgovorio da zašto ne bi Amerikanci i Rusi mogli da budu prijatelji. O tome pričao i Scott Ritter nedavno, s njim sam razgovarao, napravio sam, iako nisam novinar, ali napravio sam razgovor s njime, sam mislio da bi bilo zanimljivo da naša javnost čuje o tome i isto on je bukvalno rekao da je Trump digao uzbunu kad je rekao da pomenuo da bi trebalo da budu prijatelji sa Rusima, ne neprijatelji, a naravno govorio i protiv NATO-a. Znači, imamo one koji znaju što se dešava stvarno, a imamo one koji neće da popuste ni po koju cenu pa, i koji su spremni stvarno da ratuju do poslednjeg Ukrajinca. Ako treba i da eskaliraju bilo gde. Ja sam siguran da Ukrajinci sada recimo ne gađaju ovu nuklearnu elektranu u Zaporožju tek tako. Znači, ako treba, ići će se na tu varijantu, izazivanje nuklearnog incidenta na koji će da budu za koju bi bili okrivljeni Rusi. Znači, postoji ta najgora struja, najekstremnija te duboke države vašingtonske, te močvare, koja jednostavno nema plan B osim uništenja Rusije i da idu do kraja, pa otprilike kao Hitler u bunkeru. E, to je jako opasno. To su isti ljudi koji su gurnuli, koji su, ajde da kažemo, podržali ovo što je Nancy Pelosi otišla na Tajvan, koji uopšte ne shvataju da ne može Amerika da vodi dva rata. Pa, u isto vreme, protiv strateških protivnika, protiv, ajde da kažemo, jednakih protivnika, međutim, oni za to ne haju, jer njima je potreban rat, potrebna im je kriza i to je stvar o kojoj smo pričali u ranijim emisijama. To je isto sve vezano i za taj globalistički projekat isto velikog resetovanja, gde im je potrebna bila kriza. Još prošle jeseni smo govorili o tome da će da izbije rat u Ukrajini, jer im je potreban rat i kriza koja se sad desila u Americi, ekonomska kriza, Bajdenu to jako loše za Bajdena, ali Bajden je očigledno postao potrošna roba. Ali za te kojima je bitna kriza, da bi uspostavili, da bi gurnili zelenu agendu, da bi napravili krizu dolara, da bi se prešlo na digitalni dolar i tako dalje. Jednostavno da bi napravili haos, između ostalog i ovim upadom u Trumpovu sad vilu dole na Floridi, što se desilo juče. Jasno. Jednostavno, to su bukvalno agenti haosa, kako ono, sile mraka i beznađa, kako se to nekad govorilo, ali oni su stvarno to, i to su opasni ljudi. I zato realno na terenu vidi se što se dešava, ali oni će sve učiniti da se kriza ne završi, čak i nekom ruskom, očiglednom ruskom pobedom u Ukrajini, mogu da je proširi bilo gde. Evo, sa Kinom je napravljena sa kriza, na kojoj se više ne vidi kraj. Jer tu je pređena neka crvena linija kineska. Isto tako, ovo što se desilo na Gazi, isto. Amerikanci su odmah podržali Izrael. Onda, Kurti što diže tenzije kod nas na Kosovu, što se prave provokativni potezi u Bosni i Hercegovini preko lažnog visokog predstavnika, to su sve potencijalna žarišta kojima uopšte oni neće se libiti toga da ih pokrenu. E, to je opasnost. Znači, ruska vojna pobjeda u Ukrajini ne može se dovede u pitanje. Ali, njihov pakleni plan, moram tako da ga nazovem, je takav
da to njih neće sprečiti da probaju da izazovu krizu gde god mogu, i to sveopštu krizu, i to je ono što zabrinjava. Pomenuli ste da mali deo oružja završava u Ukrajini, ajde da kažemo za novac, razumemo, korupcija nije samo ovaj naš ovde, ovaj način funkcionisanja, postoji u drugim zemljama, ali gde završava to oružje? Ja sam pre neki dan objavio jedan intervju gde je veliki deo tog oružja, govorim o ručnom oružanju, završava na primjer u Slovačkoj ili zemljama koje se graniče sa Ukrajinom, gde sami Ukrajinci prosto ovaj, radi crna berza, prodaju to naoružanje. Međutim, ajde da kažemo ovo neko ozbiljnije oružje, koje zemlje se to naoružavaju na taj način, da li to je upravo za ove konflikte koji bi mogli da se dese, da. Gde odlazi to oružje? Pa evo ovako, ja nemam precizne podatke. Mi znamo da se na Darknetu prodaje oružje, ali mislim, to je, mislim, mnogo manji deo toga. U Slovačkoj je kickbokser jedan uhapšen sa 3000 automatskih pušaka iz Ukrajine. Da. Ovako, moje, evo, ovo je samo teorija. Deo toga dolazi na naš prostor, sigurno. Sigurno dolazi. Onda, deo će da završi sa, u rukama, ako već nije u rukama, raznih formacija koje će tek da se prave ili koje već sad postoje paravojnih, i budućih terorističkih na tu Evropi. Jer ja mislim da će ovo biti neki Gladio 2. U smislu da oni vrlo dobro znaju da će da bude politički nemiri u Evropi zbog energetske krize koje su izazvale te bukvalno globalističke elite, briselske elite, po naređenjima iz Vašingtona. Znači, znaju da će da bude protesti, da će da se klimaju vlade. Politički gledano, oni s time ne bi mogli da izađu na kraj. Ono što mene brine je da će oni opet da rade ono što su radili recimo 70. godina, da izazovu takozvane terorističke napade u Evropi, ili da se jednostavno da pokrenu lanci incidenata raznih, oružanih, da bi zaplašili stanovništvo. Imali izgovor za neku vojnu diktaturu, što bi se rekao. Tako je, blizu su toga. Blizu su toga bili, pa za vreme COVID-a, kako vidimo u što je pretvorena Australija, u što su pretvorene određene američke savezne države. Dragi u što je pretvorio Italiju jedno vreme, vidimo da oni imaju kapacitet za to. Pod izgovorom ukrajinske krize, inače militarizuje se Evropa ponovo, ali to se isto može nazvati jednom za sada tihom okupacijom Evrope, američkom, preko NATO-a i američkih vojnika, i sad to oružje će biti zgodno da završi u rukama ljudi koji su pod kontrolom. Neke nove Al-Kaide, neki novi ISIS, neki novi OVK-o, neki novi borci za slobodu, po znacima navoda. Dovoljno je da se neko ko atentata da se izvrši, recimo na nekog od farmera u Holandiji, na primjer. Imali smo slučaj u novijoj istoriji, da kažem, u Parizu, gde je vojska nonstop na ulicama, zbog imali smo Charlie Hebdo, pa neke druge napade, i oni su faktično već godinama izgleda ko sever Kosovske Mitrovice nakon dolaska NATO-a, znači oklopnjaci, vojnici sa puškama. Jeste, a to je bilo u dobro vreme u odnosu na ovo sad koje predstoji. E, znači, to, ja mislim da to, oni vrlo svesno prave jedan luk nestabilnosti gde će to da eksploatišu, jer jednostavno to će biti jedini način da oni ostanu na vlasti, jer ljudi se bude, ljudi shvataju, sve više ljudi u Evropskoj uniji je protiv novih sankcija Rusiji, sve manje krivi Rusiju za pad životnog standarda, u Americi to već odavno slučaj, tako da šta im preostaje? Crne operacije, lažne zastave, nove neke crvene brigade, crne brigade, osvetnici, ovo ono, toga se, to mene brine, ali nema što da me brine kad se to dešava upravo sad. Znači, jednostavno Ukrajina je iskorišćena kao sredstvo ne samo protiv Rusije, nego za okupaciju Evropske unije i za destabilizaciju evropskog kontinenta. Ali gde su evropske zemlje, rekli smo američke političke elite imaju to odlučnost da se obračunaju, da idu do kraja. U Evropi vidimo Britanci, bar po izveštima njihovog ministarstva odbrane, izdaje svakodnevno neki ludački izveštaj u Ukrajini, mislili bi da će Rusi sutra da izgube rat, ali gde su ove ostale evropske zemlje, šta ih sprečava da kažu ja neću da učestvujem više ome, ukidam sankcije Rusiji, želim ruske energente i doviđenja. Ili su prosto sve političke elite Evropi kupljene, sa izuzetkom Orbana, koji isto učestvuju u sankcijama, ali opet u nekom delu i ne kojim odgovara. Da li postoje šanse da se još neke zemlje otrgnu i da imamo pred zimu
čitav niz možda evropskih zemalja koji će reći ok, ja više neću da učestvujem u sukobu sa Rusijom, želim ruski gaz, želim rusko ugalj, šta god, brašno, i prekidam sankcije Rusije. Pa mislim da ima šanse, recimo Italija može jako, to je ozbiljna priča, dobro, italijanska braća, oni jesu suštinski opet prozapadni više, sve to u redu, ali su konzervativci ipak, antiglobalisti su, i Italija strada od sankcija i deo te, ajde kažemo, desne koalicije koju je preuzela vlast uključuje ljude koji imaju simpatije prema Rusiji. Znači, u Italiji bi mogli da bude prva ozbiljna od ovih, ajde kažemo, stare Evrope, koja bi možda promenila kurs. Ono što je sa Italijom loša stvar je što je njihov dug takav, da oni su potpuno zavisni od Evropske centralne banke, i oni sami, ako Evropska centralna banka može bukvalno da sruši italijansku privredu skoro preko noći, to je problem. Orban, evo, to smo sad rekli, konstatovali, on je jedini koji je stvarno čvrsto se usprotivio. Naravno, Mađarska nije velika sila unutar Evropske unije, ali ipak nešto znači. I Rusi shvataju šta je Mađarska, oni shvataju šta Orban radi, Sijarto je bio skoro u Moskvi, to nije mala stvar. I Mađarska će sigurno da ostane na tom kursu, osim ako neko ne ubije Orbana. A mislim, to bi sad bilo posebna priča. E sad, Grčka je recimo potpuno podređena američkim interesima. Rusi su rekli prošle nedelje da praktično više ne postoji diplomatski odnos između Grka i Rusa. Međutim, ankete u Grčkoj pokazuju da 60% Grka podržava Rusiju. To je njihov problem. U Bugarskoj isto. Znači, nametnuli su im američke đake da im vode vladu, pala je vlada, većinsko bugarsko raspoloženje ipak prorusko. Znači, bit će im jako teško da naprave neku novu prozapadnu vladu, pogotovo ako budu ispaštali Bugari što se tiče gasa i tako dalje. Znači, klima se na raznim mestima. Austrija, recimo, zanimljiv primer. Austrijanci nisu hteli da se zamere Rusima toliko. S druge strane, Austrija ipak, ona je ipak satelit. I šta se desilo, ovo Karen Kneisel, što je ona morala da emigrira, nekadašnja ministarka spoljnih poslova, zato što je protumačeno kad je ona rekla, otprilike dala neku odmerenu izjavu, u odnosu je optužuju da je proputinovski raspoložen, bukvalno morala da emigrira iz zemlje. Tako je atmosfera stvorena, ali vidimo da se recimo sada sve češće nameštaju afere Olafu Šolcu u Nemačkoj, da se... Mislim da je upravo danas kada osnijemo dao neku izjavu povodom istrage. Neka nova istraga, dok je bio gradonačelnik negdje u Gujenu, sad nisam sigurno. Od nekih 47 miliona evra se radilo, neka malverzacija, to je već neka treća, četvrta afera koju mu otvaraju u poslednje vreme. Tako da očigledno postoji deo te nemačke duboke države koje shvata šta može se desiti Nemačkoj ako ostane bez ruskog gasa. A može da ostane bez ruskog gasa. U tom trenutku, ako Nemačka počne da pada, to vuče sa sobom ostatak Evropske unije. Onda Poljska. Jeste, Poljska je buldog angloamerički protiv Rusije. S druge strane, Poljska recimo neće da učestvuje u ovom zajedničkom kao dogovoru da se smanji potrošnja gasa, neće ni da čuje za to. Naprotiv, oni će da zagorčuju život Briselu sad, ako im nastavi da im uskraćuje sredstva koje oni smatraju da im Brisel duguje, zato što je Brisel kao stavio pod sankcije, zato što se drže vladavine prava i tako dalje, to su poljski konzervativci. Tako da na sve strane puca unutar same Evropske unije. Francuska, Macron više nema većinu u parlamentu, to je isto postao problem za njega. Španci nikad, oni nisu ni onako fanatično antiruski raspoloženi. Znači jednostavno, tu može da se računa oni koji nemaju drugu politiku s ove male baltičke državice, Poljska, nažalost Skandinavija, isto skandinavske države, oni su potpuni američki sateliti, ali kažem, na svim drugim mestima, to je stara Evropa, znači Benelux, dobro, na prvom mestu Holandija,
Nemačka, Francuska, Italija, to je sve nestabilno i ne vidi se stabilnost na vidiku. I zato sve vreme moja najveća briga je to da će duboka država to da shvati da će zove neku ogromnu krizu, neku ogromnu havariju, kao što je ovo zagađanje ove elektrane u Zaporožju, nešto treće, odvrćenje pažnje, širenje fronta, ili najnovija stvar, puštanje novog virusa. To je sad, to više ne može se zanemarati, pogotovo što polako izlazi u javnost ova priča da je iz ove komisije Lanceta, Jeffrey Sachs, čak i neki naši mediji to počinju da prenose, da je najverovatnije potekao COVID iz američkog bio programa, bio laboratorija njihovih. Na vidiku su majmunske boginje, znači za koje su Rusi pre neki dan rekli na ovoj, po meni, senzacionalnoj konferenciji za štampu generala Kirilova, gde on bukvalno govorio šta se tamo sve radilo. Od toga da se radilo sa COVID-19, sa virusom COVID-19, do majmunskih boginja. A ako povežamo s tim da majmunske boginje, da ako se sa njima manipulisalo u laboratoriji, one se odjednom pojavile, sad negde u maju mesecu, a godinu dana pre toga je Minhenska bezbednostna konferencija radila simulaciju pandemije majmunskih boginja, koje nikad ranije nije bilo u svetu, samo je bilo ograničeno na Afriku, i to baš u maju 2022. Čudna koincidencija. Čudna koincidencija. A uzgred rečeno, majmunske boginje su soj velikih boginja, su srodne velikim boginjima. A ove godine, ajde zabrinemo gledalce još malo više, ove godine, ovog proleća, je G7 na radio simulaciju pandemije koja treba počne 2023. godine. Isto soj velikih boginja, takozvane leopardske boginje, koje treba da pobiju stotine miliona ljudi širom sveta. I sad povežeš, ako oni manipulišu sa majmunskim boginjama, kao što su radili sa koronavirusom, ako su majmunske boginje srodne velikim boginjama, ako su leopardske boginje takozvane srodne velikim boginjama, to znači, a sve te simulacije nekako se ostvaruju. Imali smo simulacije za koronu. Događaj 201. To je virus sličan koroni, da. Događaj 201. Event 201, oktobar 2019. godine. U organizaciji Bill Gates fondacije, Svetskog ekonomskog foruma i Univerziteta Johns Hopkins. Tri meseca kasnije, odjednom, evo ga, pandemija, za koju su oni vršili simulaciju. Znači, i to je nešto što ne sme da se zanemari. I sad, naravno, u sve to, oni insistiraju na održavanju ovih gej parade širom Evrope, iako je čak i Svetska zdravstvena organizacija morala da prizna da su žarišta širenja majmunskih boginja po Evropi upravo bilo te masovne gej parade, i njihovo insistiranje da se ona održi u septembru mesecu u Beogradu može da bude samo njihova namera da izvrše biološki napad na nas. Znači, ne postoji drugo objašnjenje za to suludo insistiranje na tome. Svetska zdravstvena je rekla da je ograničeno, 98% ja mislim da je ograničeno na muškarce koji su homoseksualci. Međutim, šta se dešava? O tome se ne priča kod nas u medijima, ali ja nisam bar video. U Americi je registrovano 5 dece koji su dobili majmunske boginje. Znači da može da se širi. Šta ako može da mutira kao što mutira COVID-19? Šta onda? Znači, hoću da kažem, nije samo oružje u Ukrajini i koje dolazi iz Ukrajine. Nije to jedino oružje koje ima na raspolaganju. Oni očigledno imaju program biološkog rata, COVID-19, Rusi su još rekli isto tako groznice zapadnog Nila, a mi vidimo da se ona pojavila, odomaćila se kod nas. Kod nas ima sve više, da. Tako je, isto tako su... Postalo u stvari kao domaći virus, više se ne gleda kao neku... Onda afrička svinjska groznica, i toga ima kod nas, ima sve više, i sad majmunske boginje. Znači, sve to će oni da puste ako bude trebalo, samo da bi zadržali vlast, i Putin je već nekoliko puta pomenuo zlatnu milijardu, mislim, ko nije verovao to ili kao teoriju zavere, evo vidimo šta se dešava, jer ovo što se radi, bukvalno ide se na neki masovni pomor
ljudi, ili jednostavno njihovo teranje u bedu. Jel, evo, govorili smo, znači, mogućnost nuklearnog incidenta, pandemije, izazivanje energetske krize, izazivanje prehrambene krize. A videli smo i kako pandemija utiče na ekonomiju. Tako je. Zadnje dve godine. Tako je. E, znači, znači nije ovo bila digresija, jer nije samo ovo vatreno oružje, jedino oružje koje imaju na raspolaganju, zato sam došao do ovih virusa, i to je deo priče, znači to je deo tog celog očigledno projekta suludog te vrlo opasne globalističke države koje je centar u Vašingtonu. Poštovani prijatelji, mesecima se naša produkcija nalazi na udaru cenzure. Emisije nam se brišu ili se na njima ukidaju reklame. Za 5 godina postojanja pokazali smo da naš posao obavljamo profesionalno i bez političkih i drugih uticaja. Cilj nam je da udaramo još jače i da poboljšamo našu produkciju. Podržite naše napore kroz dobrovoljnu članarinu. A mi ćemo uzvratiti dodatnim, novim i kvalitetnim sadržajem. Možete nas podržati pritiskom na dugme Join ili Pristup, nakon čega ćete odabrati mesečni iznos donacija kao i način plaćanja. Celokupna transakcija se odvija na serverima YouTube-a i potpuno je bezbedna. Hvala vam što nas podržavate. Doćemo ponovno na taj skup koji treba se održati u Beogradu, ali evo još jedno pitanje vezano je za dešavanje u Ukrajini. Od kako je počela specijalna operacija, traju diskusije kod nas u medijima i na YouTube kanalima i uopšte u javnosti. S kolikom snagom su Rusi ušli u Ukrajinu, zašto nisu ušli jače, zašto to sad traje toliko dugo, iako po mnogima slučajcima ne traje dugo, ali jasno je da Rusija nije poslala svu svoju raspoloživu vojsku u Ukrajinu, poslala je vrlo mali deo svojih snaga. Zašto su radili tako, zašto nisu poslali jače snage i završili sve za mesec dana ili ne znam koliko bi Srbi volili da su završili, da kažem tako. Pa, dobro, ima očigledno da su stvari neke koje nećemo da saznamo skoro, a i ne treba da saznamo. Na početku, od samog početka prvo Rusiji rade ono fenomenalnu stvar u smislu da držu na izvesnosti strateškoj zapadu, u smislu šta su krajnji dometi. Znači, apstraktno je reći demilitarizacija i denacifikacija. To možda podrazumava mnogo različitih stvari. Što se tiče ovoga koliko su Rusi vojske upotrebili, dobro, jedna stvar koja je meni padala na pamet odmah je, pa nije Ukrajina jedino mesto gde je potencijalno žarište za Ruse. Mi se sećamo se svi Kazahstana malo pre Ukrajine. Očigledno da je to bila diverzija koja je trebala da olakša ukrajinski pohod na Donbas i destabilizaciju Rusije. Rusija mora da brine o centralnoj Aziji. Rusija mora da brine o Arktiku. Rusija neće pokazuje sve svoje karte. I u Belorusiji, da kažemo, ću da je bilo pre Kazahstana pokušaj u Belorusiji. Tako je, onda postoji Sirija isto tako. Jednostavno, a treće, neće Rusija da pokažu sve svoje karte zapadu. Oni vrlo dobro znaju da se sve pomno prati, sve se izučava što oni rade. Oni ne koriste, izuzev što su demonstrirali da oni imaju hipersonične rakete koje funkcionišu, čisto onim skepticima koji su govorili da sve to video igrica, sad se vidi da nije tako, ali vrlo malo od onog najnaprednijeg oružja su oni pokazali. Znači, postoji taj moment, ali ja sam sad, evo, za ove sve, pogotovo ove pro-NATO mudrace koji su govorili ono, Rusi su se zaglibili, slabo je sve to, sporo napreduju. Sad sam u avgustovskom izdanju američke gazete američkih marinaca. Znači, to je bukvalno oficijalno. To je, pročitao sam jednu analizu ruske vojne operacije. Znači, oni su fascinirani. Oni su bukvalno, oni znaju, oni kažu da ovo što Rusi rade, to je sve zasnovano na već proverenim ruskim doktrinama. Da Rusi vode 3 različita rata u 3 različita teatra, da postoje razlog za svaki od tih poteza i da će se ovaj rat tek izučavati. Očigledno da su Rusi jako dobro pripremili i isplanirali sve ovo i da su oni procenili koliko im ljudi stvarno treba. Recimo, ovaj članak u ovoj gazeti marinaca, američkih marinaca, govori o tome kako recimo, sećam, i ovde je mnogo njih tih vanjih analitičara govorilo kako su Rusi
kao mislili da će Kijev začas da padne, pa su zato ovaj, se tamo zeznuli, pa su morali da se povuku. Bilo je mnogo takvih priča. Ovde je jasno rečeno, oni su shvatili šta su Rusi uradili, da je to ne samo da je, da je bila finta, to je bilo brz upad, takozvani raid, čak i, ovaj, i na engleskom, i Rusi upotrebljavaju taj termin, koji je vezao snage tamo, koji ih je držao odmah u neizvesnosti. Oni su se spremili za odbranu Kijeva, faktički. Tako je, i nisu mogli da pošalju svu vojsku koju bi hteli u Donbas, između ostalog, i objasnili su sve. I napravili su istorijske paralele sa sličnim potezima čak iz ruskog napoleonskih ratova. Znači, neko je vrlo ozbiljno to sve prostudirao. Onda, druga taktika je bila za jug, prema Hersonu i dalje prema Nikolajevu, Odesi. A treća taktika, to je i treći rat, je ovaj u Donbasu. Za svaki postoji objašnjenje i vidi se tačno da postoji rezon i da to ništa nije rađeno slučajno. Znači, jednostavno hoću da kažem, veliki komplimenti su dati ruskoj ovoj operaciji u referentnom časopisu američkih marinaca. Znači, očigledno da su sigurno da Rusi isprobavaju isto neke nove stvari i da vide, tu će da se ovaj, testiraju se doktrine. Recimo, oni su izvrnuli na traške, ono klasično, 3:1. Znači, moraš da budeš 3 puta brojčano jači od onoga koga napadaš. Ovo je bilo 1:3. Može čak i više. I očigledno da može. E sad, tajna u tome što Rusi imaju najbolju i najmasovniju artiljeriju na svetu. Što im omogućava da ovako mogu da ratuju. Znači, ne bi niko mogao ovako da ratuje da nema ovakvu artiljeriju kako imaju Rusi. Ali Rusi se tradicionalno oslanjaju na tešku artiljeriju. Hoću da kažem još jedna stvar. Blitzkrieg, politički gledano, Rusima uopšte ne bi ni odgovarao. Jer sad se vidi, ja sam ubeđen unazad 3 meseca da Rusi namerno idu sporo, jer bukvalno to sporo napredovanje, oni bukvalno puštaju rasplet politički u Evropskoj uniji. Kriza narasta, politička, ekonomska, društvena, ne mogu da se krive Rusi za to. Ne može sada da mašeš ruskim balkom tako na taj način. Jednostavno, oni puštaju da Evropska unija polako tone u haos zahvaljujući svojim odlukama, svojim antiruskim sankcijama. Znači, ja mislim da Rusi namerno idu sporo. I da vide šta se dešava i da dok oni idu sporo, oni ne samo da slabe unutrašnju koheziju zapada, nego jačaju nezapadne veze. Umeđu vremenu, koliko sastanaka BRICS-a, Šangajske organizacije za saradnju, koliko Lavrov, onda sa arapskim zemljama, sa zalivskim monarhijama, Latinskom Amerikom, znači jednostavno za to vreme Iran, pa onda... Čak je stigo i do Etiopije. Do Etiopije je stigo, tako je. Onda pravljenje trougla Iran, Turska, Rusija. Do juče su Iran i Turska bili skoro na krvi nož zbog Sirije. Znači, jednostavno, za sve to vreme Rusi pletu niti diplomatije, učvršćuju nove saveze, učvršćuju nezapadni blok, dok se zapadni blok urušava. Znači, njima i tekako u interesu da se ovo sad ide sporo, oni su ti u poziciji da oni sad mogu da određuju tempo operacije. Treće, moram da kažem i ovo, pa nije lako apsorbovati tako neke nove teritorije. Ti treba da uspostaviš tu administraciju. Prvo ti moraš da radiš pažljivo. Ne možeš ti da odmah uđeš u teritorije koje su ili, ajde da kažemo, antiruske, ili koje su gde ljudima ispiran mozak 15 godina. Uro, videli smo bilo i protesta na nekim mestima. Jeste, i... jeste. Ne možeš ti odmah sve to da apsorbuješ. I onda ispada da se ti umešano one američke projekte nation buildinga. Ovaj, Rusi to neće. Rusi idu polako, postepeno, grad po grad, mesto po mesto, uspostavljaju svoju administraciju. To ne treba da ide brzo. Znači, jednostavno, iz mnogo razloga to ide ovim tempom kojim ide i očigledno da
mislim, sad će delovati kao generali ono, posle bitke i tako dalje, ali meni se čini da je stvarno tu ima rezona i tekako u ovom tempu relativno na izgled sporom kojim Rusi idu. Da li ipak glavna borba koja se odvija borba na ekonomskom planu, a ne ova borba na frontu, imajući u vidu kada su krenule tek sankcije prema Rusima, da kažem, ljudi ovdje su čekali da vide šta će se desiti, čak i oni najveći rusofili nisu bili sigurni kako će reagovati sve, međutim sada vidimo u stvari glavna ruska pobjeda, ekonomska pobjeda na neki način, da su sankcijama u stvari najviše pogođena Evropa. Da, da. Ne prijatelji Rusija, ne Rusi, definitivno su Rusi od 2014. godine odlično spremili za ovo. Yes. I u stvari izgleda će oni na ekonomskom planu na kraju dobiti borbu. Pa dobijaju i na ekonomskom planu. Kao što dobijaju i na geopolitičkom planu isto tako. Jer se menja geopolitika Evrope, recimo kad Rusi, prvo kad Ukrajina prestane da ima izlaz na more i drugo kad Rusi izbiju na Dunav, bukvalno. Ali ekonomski gledano, sad se pokazalo da je car go. I sad su palo u vodu sve one priče o Rusiji kao, a to je ekonomija veličine Italije, to je ona velika benzinska pumpa sa nuklearnim oružjem. Sve samo regionalna sila, nebitno. Regionalna sila, da, da. To su uvek potencirali. Da, da, da. To je sad palo u vodu i vidi se da ceo svet bukvalno zavisi od Rusije za neke ključne stvari, od energetike do strateških sirovina, tako da, do ruda, tako da jednostavno ovo se pretvorilo u ekonomski okršaj, ali opet moram da kažem i ovo. Opet vraćam se na naše razgovore od prošle jeseni, kad smo govorili o velikom resetu. Veliki reset podrazumeva dolazak krize. Veliki reset kakav se zagovara iz Davosa i preko Davosa u svim kabinetima praktično zapadnih vlada. Veliki reset podrazumeva ekonomsku krizu veliku. I prelazak, recimo, na takozvanu zelenu energiju. I za to je ovaj rat njima bio dobro došao, bar u početku. Jer, recimo, ti pod izgovorom kao sankcije protiv zle Rusije, ti ograničavaš uvoz tih, kako se to, ne volim da govorim, fosilna goriva, jer suštinski one nisu fosilna goriva. Kako se kao ugljenovodonici. Ugljenovodonici, da. Da. Ti ograničavaš kao to, kao nećeš da zavišiš od Rusije, ali ti u isto vreme oni su mislili da će to biti lakši način da se sprovede ta njihova zelena agenda. Koja je u stvari totalitarna, jer zelena agenda podrazumava totalnu kontrolu nad svima, nad svakim privrednim subjektom na svetu, jer kao ti kontrolišeš emisiju štetnih gasova da bi spaso klimu i tako dalje, a potrebna ti onda zelena agenda. I sad, pogotovo u prvih 3-4 meseca ove ruske kampanje, ruske specijalne operacije, imali smo mnogo političara, ovih zapadnih, koji su stvari govorili, pogotovo u Americi, kao da je ovo stvari dobro što su poskupili energenti, zato što će to ubrzati tranziciju, zelenu tranziciju. Međutim, šta je njihov problem? Njihov problem je što oni su pocenili ekonomski efekat koji će to da ima. Njima se sad ljuljaju stolice, ljuljaju se vlast zbog toga, jer narod ne može to da izdrži. Inače, to se uklapalo bukvalno u njihove planove. Znači, jednostavno, ekonomija, oni su planirali reset ekonomije. Praktično fašizaciju ekonomije. Fašizaciju, kad kažem, mislim da bukvalno korporacije i države da se spoje, zapadne države, na prvom mestu. Nekada mi je ambicija bila globalna, ali nisu uspeli da slome ni Moskvu ni Peking. Bez Moskve i Pekinga ne možeš da globalno, da imaš globalnu vlast. Jednostavno ne možeš. Ali spoj korporacija i vlasti, to jeste fašizam. To je, i oni su, to je njihov jeste bio ovaj veliki projekat, međutim, bez Moskve i Pekinga ispada da ti si ogradio svoj atar, prozapadni, to je neki 15% svetske populacije, i ti uništavaš svoju populaciju, uništavaš svoju privredu, a u isto vreme ruska rublja jača. Biden je na početku rekao, kaže, pretvorit ćemo rublju u ruševine. To na engleskom zvuči
kako je ono rekao, will rubble will become rubble. Znači, to je kao slično zvuči, da. A ovaj, u stvari to je bila poenta, međutim, naravno, svi znamo da je rublje skočilo među vremenu. Znači, oni su sad u poziciji da oni urušavaju svoje valute. Da, i valute i ekonomije, a da ne mogu to isto da urade sa onim bitnim igračima kao što su Rusija i Kina. Poremetili su ih malo, ali ni približno onoliko koliko su hteli. I to je sad problem iz koga će oni, u kom su oni se zapali, oni će da vuku neke iracionalne poteze. Njihov strah se vidi, recimo, po njihovim potezima u Americi sad, ovaj upad u Trumpovu vilu, tako dalje. Jednostavno, oni gube kontrolu, gube konce i tu nešto mora da se uradi. Znači, veliki reset, stvarno, bi mogao da funkcioniše na globalnom nivou. Ako je ograničen samo na 15% stanovništva, onda si ti praktično sebe osudio na poraz. I u stvari ti radiš na sopstvenom porazu. E, to je sad problem. To je sad problem. Oni su napravili tu ekonomsku krizu. Oni su izazvali krizu gladi, potencijalno koja može da pogodi i druge zemlje sveta, recimo Afriku, pogotovo Bliski istok. Već je pogođena. A tek će da bude. I mnogim ljudima i tamo će biti jasno da za to nisu krivi Rusi, nego Zapad. Tako da to je problem iz koga oni ne mogu da izađu racionalno. To nisu ljudi koji će da priznaju poraz, da prihvate poraz. Njihovi zločini su ogromni. Tako da opet se vraćam na to. Zbog toga ta ranjena zver je jako opasna upravo zbog toga, ali ste potpuno u pravu da ovo jeste na mnogo višem nivou jedan veliki, veliki ekonomski sukob, vojni sukob, geopolitički sukob, ali sukob za vrednosti. Vrednosti su tu isto jako važne i to sve više Rusi apostrofiraju. Te vrednosti koje dolaze iz tog Davosa, znači to je poništavanje tradicije, porodice, to je i još više od toga, to je transhumanizam. Znači, oni to otvoreno zagovaraju. A s druge strane, mi imamo multipolarni svet u nastajanju, poštovanje tradicija svačijih, poštovanje kultura, poštovanje pravo različitosti, a ne samo na rečima. Znači, ovo je tektonski sukob i, naravno, to je već postao izlizano, stvarno svet se više neće vratiti na ono što je bio ranije. I sad je bukvalno traja bitka za budućnost. To je jasno da nema povratka na pređašnje stanje, šta da. God se desilo i kako god se završilo. Kako se po vama Srbija drži u ovom sukobu i kakve su opasnosti? Evo, pomenuli ste i Kosovo i situaciju u Bosni i Hercegovini, ali evo, kako vam se čini do sada pokušaj naše vlasti do ovom, ajde da kažemo, i vrtlogu, pokušavaju da održe neku stabilnost države, da li prave greške, da li puku dobre posteze? Ovako, na prvom mestu ja bih stvarno volao da ja sam ponosan što pripadam ovom narodu i mislim da je narod najodgovorniji za to što mi nismo uveli sankcije Rusiji. Jer moglo je da se vidi negde u prvih mesec, dva dana ove specijalne operacije da su bili i se razvili u strelce ljudi koji su bliski vlasti, a koji su u medijima, a i njihovi mediji, koji su bukvalno pokušali da ubede javno mnjenje da ćemo mi možda, iako mnogo volimo Rusiju, da ćemo morati možda da uvedemo sankcije. To je bio spin koji je bio očigledan. Međutim, pokušano je da se napravi neka ravnoteža između pro-NATO ljudi u medijima i proruskih ljudi u medijima, koja ne postoji u realnosti u Srbiji. Ne postoji ni približno. Da. Ali drugo, da se stvori jedna priča, pa eto, možda ćemo morati, nećemo moći da izdržimo, mi smo u okruženju. I predsjednik je u početku takve signale slao, vidjet ćemo koliko ćemo izdržati. Tako je. Faktički najavljujući da ćemo u nekom momentu morati da popustimo. Tako je. E onda, međutim, tu su se desile bitne stvari. Bilo je dva protesta otako u Beogradu. Mislim čak i tri. Možda i tri. Ja sam bišao na dva. Ili sam ja bio odsutan kad je bio taj treći. U svakom slučaju, ali su bili dovoljno masovni da se pokaže raspoloženje javnog mnjenja, a onda su rađene i ankete. Recimo, tu se istakao NSPM. NSPM je uradio veliku stvar,
zato što je jednostavno predstavio onako kako stvarno misli srpsko javno mnjenje, dva puta, da je to toliko ubedljivo, preko 80% prorusko, da jednostavno nijedna vlast koja želi da opstane ne može da ide protiv toga. To je jednostavno suviše ubedljivo. Onda, Helmcast od početka sa Zarkovićem na licu mesta. Posle toga, aktuelnosti na Happy-u, koji su postale najgledanija emisija u prime time u Srbiji, gledaniji su od reality-a. Znači, jednostavno, mediji su uradili isto stvar. Možda ne toliko da ubede ljude, nego ljudi vole da dobiju potvrdu onoga što osjećaju i misle, i to dobijaju preko medija, kao što je recimo Helmcast na prvom mestu. Helmcast se bavio ovim i pre nego što je počeo rat u Ukrajini. Jasno, ali imali smo sreću da imamo izveštača na licu mesta. Naravno. I tako da jednostavno hoću da kažem, narod u Srbiji je onemogućio vlast da možda uradi to što bi bilo nezamislivo, ali vlast treba da bude zahvalna narodu, jer mi smo dobili stvarno, evo, ja vidim, Vučić se sad hvali kako imamo istorijski visoke zalihe gasa, a dobili smo po ceni o kojoj mogu u zapadnoj Evropi samo da sanjaju. Pa to je isključivo zbog toga što nismo uveli sankcije Rusiji. Znači, ali evo, ajde da odam priznanje vlastima što su bar čuli glas naroda što se toga tiče. Oni, nadam se, za njihovo dobro što čuli za glas naroda što se tiče evropske parade, to jest nedelje, je li tako, ove? Ne znam kako se kursirali, najvećih skupa pedera i lezbeki i ostalih devijantnih osoba koje je najavljen za Beograd u septembru. Da. Najavljen je biološki napad na Srbiju. Dozvolit ću sebi da ja ne moram da budem politički gore. Ne. Biološki napad na Srbiju koji treba se desiti u septembru. Majmunski boginje. I da, još jedna stvar koja je tu važna. Prvi dan te nedelje ponosa, takozvanog, nedelja ponosa, to sam hteo da se setim. Nemam ja problem, kažem, pedera, nikako problem. Ja sam dobro. Koji je dan? 12. septembra. Ljudi znaju koja je slava 12. septembra. Sveti Aleksandar Nevski. To nije slučajno izabrano. Dobro, zna se da su satanisti opterećeni tim. Apsolutno. Ništa oni ne rade slučajno. Datum ima crkveni. Tako da, ja sam siguran da je još veća podrška, to jest da je veće protivljenje procentilno tom događaju nego što je sentiment za Rusiju u Srbiji. Jednostavno, čak osjećam neki bes u Srbiji koji nisam odavno osetio vezano za to. Ljudi su revoltirani, nekom to uopšte palo na pamet. Tako da, hoću da kažem, oni bi mogli sve da upropaste ako oni budu insistirali na tome, jer Srbija je zadržala jako dobru poziciju. Opet smo na pravoj strani istorije. Ja sam isto tako ponosan kad vidim, ali Rusi su danas izdali nove tabele oko plaćenika koji su tamo došli u Ukrajinu, koji su stradali, koliko je koja zemlja. Mi smo sad jedini u Evropi koji nismo nikoga poslali. U Drugom svetskom ratu je važilo mi i Grci. Nažalost, sad iz Grčke došlo četvorica, mada ko zna ko su i da li su stvarno Grci. Možda su Albanci. Ja to ne znam. Ne znamo. Ali u svakom slučaju nema tu Srbije. Dobro, ne treba zanemariti, iako postoje tragovi neonacistički pokreti. Recimo, Slovačke su otišli, nije veliki broj ljudi, ali ti koji su na frontu i koji se bore su pripadnici, faktički vođi neonacističke organizacije tamo koji su bili hapšeni. Oni ne reprezentuju taj narod, recimo. Da. Tako da i kad bi otišao neko iz Srbije, imali smo slučaj onog jednog državljanina, u stvari imaju ličnu kartu srpsku, mada ime mu nije niti srpsko, niti čak ni sa Balkana, pitanje tako da li je. Tako koje mu je poreklo u Mariupolju, čini mi se da je jedan uhapšen, sad državljani Srbije, ali... Tako je. I ne smem da zaobiđem Republiku Srpsku. Znači, Republika Srpska... Samo dobro, dok ne odem Republika Srpska, ovo da spitam. Imali smo ovu situaciju u Kosovo i Metohije pre neki dan. Samo sam teo pomenuti Republiku Srpsku vezano za sankcije. Koja takođe nije uvela sankcije. Za sankcije, da. I ona je sprečala Bosnu i Hercegovinu da uvede formalno sankcije protiv Rusije. Jasne. Znači, vidi se da su stvari Srbi tako drže. U Crnoj Gori ankete pokazuju da 60% ljudi u Crnoj Gori je protiv sankcije Rusiji. Znači, Srbi su se u ovoj krizi, mi se držimo sjajno i treba da budemo ponosni na to. Naravno, rat nije još gotov, ali to se registruje u Rusiji. To se registruje u Kini. Imali smo izjavu i Lukašenka
koji je čak napravio razliku između i naroda i vlasti. Apsolutno. Prepoznajući da je stvari narod još više ruski orijentisan nego i sama vlast. Apsolutno. I ja mislim da to bilo jedno upozorenje, prijateljsko upozorenje u Beogradu na prvom mestu. Naravno, mislim, mene sramote što smo mi uveli bilo kakve sankcije Belorusiji. Ali, to je velika sramota. Ogromna sramota. E sad, druga je stvar što je Lukašenko isto do pokušaja obojne revolucije kod njega isto pokušao da igra tu igru na dve stolice. Da ne zaboravimo to. Da, da. On je to dugo pokušavao i onda tek kad je on za malo da ode sa vlasti... Njega su gurnuli dodatno Putinove ruke imajući vidu da je pokušavao da tako se... Je. Ali to ne treba nas da se tiče, naravno. Zato što smo mi samo dobro dobili od Belorusije i nikad ne treba zaboraviti Lukašenko, on je njegov dolazak za vreme NATO agresije. Tako da i on je, evo što kažete, napravio razliku između vlasti i naroda. Ma dobro, mada je blago i rekao, čak nije ni zamerio mnogo što smo im uveli sankcije, onako malo je to prikazao kao i nebitno toliko. Pa da, ali ajde kažemo simbolički ne izgleda dobro. Dobro, ali pozitivna poruka s njegove strane u smislu bila, ajde jeste, kažemo, nije. Jeste pozitivna poruka i ajde da kažemo ovo, da ne budemo, ajde gledam da obuhvatimo sve. Mi se recimo, mislim da to bilo pre par nedelja, nismo se pridružili nekim novim merama Evropske unije protiv Irana. Jeste, to isto. Recimo to isto, svaka čast na tome. Navodili smo ovde Infomuku. Tako je. I, čak nam je bio tih dana neko, da li ministar, neki ministar iz Irana koji ima ovde sastanak, Siniša Mali, mislim tamo njihov ministar ekonomije, privrede ili slično. To je baš isto. U tim danima kad se to dešava. Tako je, onda poseta Sisija isto bila jako važna. On je ovde bio dva dana. Onda poseta Selakovića sad na zakletvu novom levičarskom predsedniku Kolumbije, koji je stvarno... je problem za Amerikance i tamo razgovori sa drugim latinoameričkim državama oko one koje nisu priznale lažnu državu Kosovo. Znači, hoću da kažem, rade se dobre stvari, to se mora priznati. Ova laviranja, naravno, idu meni na živce, idu mnogim na živce, ali ne treba, ja hoću imam širo otvorene oči. Znači, da vidimo sve, i šta je dobro i šta ne valja. Znači, jednostavno, sve u svemu, Srbi kao narod osvetlili smo svoj obraz ponovo i jednostavno iskušenja nisu stala, ali za sad se sjajno držimo. I država kao Srbija, država zvanična Srbija, generalno se dobro drži, pozitivno se drži i tako jednostavno mora i da se nastavi. Ovo sam htio pitati, imali smo pre neki dan umalo početak rata ponovo sa Albancima. Nije prvi put, kad god treba se ispuni nešto iz Briselskog sporazuma, bar se meni tako deluje, pa mi kao malo zategnemo, onda malo preti da izbije rat, pošaljamo neku vojsku, pojave se dva, tri snimka kako tenkovi idu ka administrativnoj liniji, a onda nekad tri dana kasnije, a nekad mesec dana kasnije prihvatimo to što su šiptari hteli da sprovedu, bar se tako dešavalo ovih zadnjih par godina. Ali vi ste sad naveli da je Kosovo jedno od mogućih žarišta. Sad meni interes konkretno taj slučaj. U suštini šiptari su pokušali da sprovedu nešto što je potpisano u briselskim sporazumima, što je prvo potpisao i dogovorio Borko Stefanović, onda kasnije potvrdili Vučić i Dačić. I sad imamo situaciju koliko je to ozbiljna incidenta, koliko u stvari bila jedna predstava da bi Srbi još jednom popustili, jer kažem, bukvalno ista situacija bila kad je bilo pitanje registracija, odnosno prelepljivanje registracija, bukvalno se isto desio, potpuno isti scenario, znači zatvoreni su administrativni prelazi, mi smo poslali neku vojsku navodno na administrativnu liniju, pa je to malo odloženo da bi na kraju se završilo tako što je ispoštovano ono što su nažalost naši političari potpisali u Briselu. Da li ćemo sad ovo pomereno mesec dana, opet za mesec dana videti da će to da se sprovede na ovaj ili onaj način, moje lično mišljenje ili će biti, dobijat će naši taj papir koji treba da dobiju kad pređu, kako je dogovoreno, ali ćemo mi ukinuti Albancima kad prolaze kroz Srbiju, da i oni nama ne bi davali, ali da za mesec dana će Kurti sprovesti ono što je hteo. Pa za sada su naše pretnje bile prazne. Dobro, mora da se istakne sledeće. Mi imamo problem stvarno zato što jeste Kosovo i Metohija pod NATO okupacijom. S druge strane, vlast je sebi napravio sama problem. Nismo mi slučajno bili na ulici 10. decembra 2012. godine protiv onog sporazuma o integrisanom upravljanju granicama. Tada su i Srbije mogli slobodno da ulaze na Kosovo, mogli su Rusi slobodno da ulaze na Kosovo,
nije bilo granica, bila je civilna zaštita, bili su čuvari mosta, bilo je pripadnika MUP-a dole, sudstvo je bilo naše, jednostavno mi smo to držali u svojim rukama. Posle toga i posle Briselskog sporazuma i posle bukvalno uterivanja Srba tamo na silu u šiptarske institucije, mi smo njima dozvolili i otvorili smo im vrata da oni mogu, da nas mogu da nas ucenjuju severnim Kosovom. Rosu nije mogao da primiriše na sever pre nego što je bukvalno Vučić razbucao srpsku odbranu na severu Kosova. To mora da se kaže. I onda im poslao ovo, kako se zove, Marka Đurića simbolično kao žrtvu, da bude prvi koji će biti, da bi se pokazalo da Rosu može da hapsi na severu Kosova. Da, ja ne znam gde, kako je uspeo da nalazi naše Marka Đurića, sad Petra Petkovića. Znači, oni su sušta suprotnost onog lice što Srbi treba da pokazuju. Znači, imamo dvojicu koji imaju da kukaju kao horor bečkih dečaka, znači, to je sve, kukaju i plaču. Dobro, oni da li nisu ovo, ubedljivi. Da li ovo, po meni, bar meni ovo delalo kao predstava, da li mislite da ova kriza bila realna koja se desilo? Pa realna. Ili je scenario koji se odvija svaki put kad mi treba da napravimo novi ustupak? Jer ovo nije kriza, nismo mi zatvorili prelaze i ne puštamo, ne mislim recimo konkretno, bilo bi glupo da zatvorimo prema severu, ali da zatvorimo za šiptare da ne mogu da prolazi kroz Srbiju dok se nismo ni zajedni srpskih opština. Da, mi moramo da vidimo na što smo mi spremni. Vučić je nekoliko puta pominjao da neće dozvoliti novu Oluju. Mora da se drži za reč. Ali isto rekao da ne treba ratovati, da, da, da on to je uvek govori, za mir, da nikad neće koristiti... Pa to je pogrešna poruka, skroz. Pa, mislim, paralelno s ovom govori ovo. Potpuno pogrešna poruka. I negde tu nešto mora da popusti. Kurti neće popustiti. Mada, Zapad bi njega mogu na natere za 5 minuta da popusti. Mi smo videli što se dešavalo za vreme Trumpa. Mi smo videli čak i da Grenell javno kritikuje Kurtija. Ali nije to... Nije dobro, taj za vreme Trumpa smo predeli elektrosistem. Šipterima, nismo dobili ništa. Pa jesmo, nismo dobili zajedno srpskih opština za vreme Trumpa. Ma naravno da nismo, nego hoću da kažem, bilo je mnogo manji pritisak za vreme Trumpa. Mnogo manji pritisak. To što smo mi radili, to su Vučićevi aranžmani. To su Vučićevi pokušaj uporni da napravi podelu Kosova. Niko ne može da me ubedi da on to nije radio. Da on to nije hteo. Da on možda to ne bi hteo ni danas. Ja imam pravo da sumnjam otvoreno, da će možda nam bude dozvoljeno da pošalje vojsku na sever ili policiju i da izbijemo na Ibar i da to proglasimo pobedom. Znači, jednostavno može i to da se desi, ali naravno, mi ćemo znati o čemu se radi. Znači, ne bih volao da se to desi. Ja mislim da treba ovo kritikovati onako kako jeste. Jer vlast se hvali sve vreme, pogotovo Vučić, kao Brisel nam je, Briselski sporazum je kupio mir. Kupio nam je vreme da mi ojačamo, u redu, legitimno. Ako ti to bila namera u startu, legitimno, ja mislim da nije, zato što 2012-2013. godine ja sam tada upoznao tadašnje prave lidere Srba sa severa Kosova, koji su bili poslednji izabrani legalno po zakonima Srbije, i oni su, ja sam pitao, pa dobro, a da li je vlast bar s vama razgovarala u smislu, pa slušajte, mi moramo sada da žrtvujemo pijuna, ali ne bojte se, mi nemamo nameru nikakvu ovo, držat ćemo vas tu, podržat ćemo vas, ali moramo ovo da uradimo. Niko s njima nije razgovarao na takav način. Jer ti moraš da radiš to, moraš da kažeš ljudima na terenu o čemu se radi. Nisu to radili i zato, od tad imam opravdane sumnje da se telo nešto sa time, čak do toga da možda vlast nikad nije nameravala da ispuni svoj deo obaveze iz Briselskog sporazuma. To jest da insistira, pogrešno sam se izrazio, da nije u stvari nikad da je bio dogovor da u stvari mi samo ispunimo naš deo, a šiptari da nikad ne ispuni. Jer ko tako radi? Mi smo dozvolili da mi napravimo jednostrane poteze, da sve institucije i da nastavimo da ih činimo. Da nastavimo činimo, oni nisu uradili ništa. Ko to ako radi? Jel naprednjaci tako pregovaraju kada formiraju vladu? Daju sve, pa onda moljakaju opoziciju, mi smo se tako dogovorili. Ne, da Vučić tako pregovara, on nikad ne bi bio na vlasti. Ne, za sebe on tako ne pregovara. Znači, ja mogu da sumnjam otvoreno, to je to bio deo paketa kao otprilike da mi
pustimo sve i onda da kukamo kako ovi drugi nisu. Znači, imam kako pravo su nas prevarili. Ko prevarili su nas i u Kumanovskom sporazumu, pa su nas sad prevarili ovde i šta da radimo. Imam pravo to da sumnjam. Zato što jednostavno, kad sam vidio da nema te vrste komunikacije ko morao da bude sa pravim liderima Srba sa severa, a to nije Srpska lista, to je peta liga. Su Vučićevi ljudi koji su instalirani uz pomoć kriminalnih krugova sa severa Kosova, mislim, čisto da... Peta liga odande. Znači, jednostavno... Polumafijaška organizacija SNS-a na severu Kosova. Ima toga, taj deo, a ljude koji su istorili da budu politički predstavnici su ljudi koji, nemaju, koji imaju nula autoriteta u tim sredinama, međutim, taj narod nema kud. Svako zna, van Srbije, ti ne možeš da ideš protiv države Srbije, jer to ti je recept za samoubistvo. Znači, ti moraš da se povinuješ onom što je Beograd uspostavio, tako je bilo i u Krajini nekad, Republici Srpskoj Krajini. Dobro, ali ja moram da kažem godina. Da za vreme Tadića Srbi sa sve ti lideri, pravi lideri su išli protiv, ne protiv Srbije, ali su išli protiv vlasti tadašnje, uspevali su da nateraju tadašnju vlast da ne čini izdajničke poteze kakve čini ovo. Jeste, ali bila je ogromna razlika. Tad je postala vrlo jaka nacionalna opozicija. Jasno. I to je bila sva razlika. A naprednjaci su sve to jednostavno relativizovali. Zato što su oni usisali taj patriotski deo, praktično nacionalna opozicija ovde jaka više ne postoji. I ti si, oni su pokrili ovaj anacionalni deo i ovaj nacionalni deo. Od Đuke do Šormaza, znači imaju pevača za svakog. Tako je, tako je. To je kao bend, onaj koji kad ima više njih, pa kad ne zna neku pesmu, oni pozovu onog što sedi tamo. Odlična analogija. I onda ti je jako teško, ti sad ne možeš da organizuješ takav otpor. Mi smo 2010. godine mogli da organizujemo ozbiljan otpor gej paradi u Beogradu, da. Ali prva je, kad je bila, ne znam, kad je Vučić bio na vlasti, mislim da je bilo 2015. ali tako? Nisam siguran sad za godinu, da. Ali on je tada pacifikovao navijače, je li tako? Napravio ovo isto što su posle sekli glave nekim ljudima. Tako je, a u isto vreme napravio bukvalno opsadu. Mislim, ih toliko pacifikovao, to želim da kažem. Samo ih je pacifikovao da ne diraju pedere, ali ih nije pacifikovao da ne seku glavu. To. Ali je zato, i zato Beograd je bio pod opsadom, tako vojno-policijskom. Pa dobro, svaki put i kad je bilo u međuvremenu. Jeste. Znači, jednostavno ogromna razlika. E sad, Kurti je, mislim, agent provokator duboke države. Ako oni daju zeleno svetlo, on će da nam napravi haos dole. I onda će Beograd biti stavljen vrlo tešku poziciju. Šta da radiš? Da li da reaguješ i da rizikuješ sukob sa NATO-om? Ili da ne reaguješ i da pustiš da oni potpuno okupiraju celo Kosovo i Metohiju, ali onda ćeš imati problem kod kuće, jer onda će ovde ljudi da dignu buku zbog toga. E sad, tu postoji jedan izlaz. Da li je vlast dovoljno hrabra da ga uzme? Rusi su javno rekli da, ako Srbija bude zatražila pomoć, da će je dati pomoć. I to baš vezano za ovu najnoviju krizu na Kosovo. I ja mislim da su Rusi to svesno i namerno uradili. Nekoliko Rusa sa bitnih pozicija reklo da ako Beograd bude zatražio pomoć, da će Rusi dati pomoć. Znači, jednostavno, ne može da se kaže da smo sami. Ja nikad ne bih tražio pomoć od Rusa, niti od bilo koga, da mi rešimo stvar što se tiče samih Šiptara. Međutim, ako se NATO umeša, legitimno je tražiti onda pomoć od Rusa. I tako da imamo opciju. Nismo mi bez opcija. Samo je pitanje ako bude vlast dovedena u tu poziciju i naravno za to na prvom mjestu ipak krivim Kurti, a ne Beograd. Dobro, ali ako dođe do toga, imaš opcije, nisi sam. E sad je samo pitanje da li si ti taj koji je spreman da potegne tu kartu ili ne. Provlači se ovih dana po našim medijima intervju koji je ruski ambasador u Beogradu dao ruskim medijima, konkretno Lenta.ru, pa su pominju neke ruske baze, pa su razna tumačuje da on rekao ako bi Beograd dražio, do toga da je najavio da će biti neke ruske baze. Jeste možda vidjeli originalan prevod toga i šta je on tačno? To je izvučeno iz konteksta. Ja sam tako takođe shvatio da je to... Zato što ja sam se, ubio sam se tražići, na kraju sam konsultovao neke vrlo upućene Ruse, i rečeno mi je, istrgnuto to iz konteksta, akcenat je bio da je to suverena stvar Srbije, nisu nuđene nikakve vojne baze, niti je ovo dobar trenutak da se nude vojne baze. Još nije rešeno
pitanje čak ni humanitarnog centra u Nišu. I četvrto, zaustavljeno je otvaranje ruskog predstavništva pri Ministarstvu odbrane Srbije. To nije dobar znak. To je realna situacija. Nije ništa, nije nikakve baze nudio Hačenko. Ja sam se baš potrudio. Pitanje novinara je odgovorio da ako bi Srbija, u suštini to je pitanje za Srbiju. Pitanje za Srbiju, a Srbija to javno... Ali kažem, ovo je meni stiglo kao odgovor. E sad, ajde da kažem ovako, iz Beograda bi bilo legitimno da ti to tražiš. Sad, tvoja procena, da li to, evo, recimo da sam ja predsednik države, i prvo otišao kod ruskog ambasadora, pa bih ispitao stvar, kakav bi vaš bio odgovor ako bi mi to tražili? Da li je sad trenutak da se to traži? Ako Rusi kažu nije sad trenutak, ne bih to tražio. Ako kažu pa dobar je trenutak, a onda se dogovorimo, ćemo to da tražimo u četiri oka ili ćemo to da tražimo javno, radi efekta. Znači, to se tako radi. Ako imaš ozbiljnu nameru o tome, ne možeš s time da licitiraš u medijima. To je stvar koja je neozbiljna, pogotovo ako ti pretenduješ na savezništvo s nekim, ti ne možeš s njim da komuniciraš preko medija. Ti moraš to vrlo detaljno s njim da dogovoriš. I kažem, meni zvuči logično ovo što mi je rekao ovaj Rus koga sam pitao, da nije sad vreme za to, a mislim da i nije vreme sad za to, ali jeste vreme, pošto su Rusi sami ponudili pomoć ako mi tražimo, jeste vreme ako bude trebalo da javno zatražimo pomoć. Jer onda će Rusi na njihovom javnom mnjenju, njihovo javno mnjenje će da izvrši pritisak. Jer Rusi su 100 puta rekli da oni neće dozvoliti onako poniženje kao iz 99. godine kad nisu mogli da nam pomognu. Srbija sad mnogo skočila dodatno u ruskim očima i u ruskom javnom mnjenju. Da Srbija zatraži pomoć protiv NATO-a, teško da bi Rusija mogla politički to da izignoriše. Tako da imamo adute, samo je pitanje da ćemo da ih iskoristimo. Pomenuli ste kao moguće žarište Bosnu i Hercegovinu. Šta bi mogla bude ta varnica? Mislim, vidimo neke ludačke poruke sa muslimanske strane. Gde su Hrvati u tom potencijalnom sukobu? Da li stvarno postoji sada neki savez Srba i Hrvata? Iako je nekima to teško zamislivo. I šta su najveće opasnosti u stvari sad trenutno u Bosni i Hercegovini? Srpsko-hrvatski interesni savez postoji. Trenutno, da. Na relaciji Hrvati iz Hercegovine i Banja Luka. Plenković, ne. Milanović, da. Hrvatska politička elita je podeljena po tom pitanju. Ali postoji. I Hrvati, jednostavno njima je dogoralo do noktiju što se tiče muslimana. Muslimani odbijaju da izađu u susret hrvatskim, na prvom mjestu u hrvatskom zahtevu da i muslimani ne biraju člana predsjedništva ponovo. A izgleda će to da se desi. Tako da u tom smislu Dodik je tu jako dobro odigrao stvar. I ja koliko čujem sa terena da čak i u zapadnoj Hercegovini da je splaslo antisrpsko raspoloženje kod mnogih upravo zbog toga, što mene raduje, da ne ulazim sad iz više razloga, naravno, uvijek smo na oprezu, ali sad je dobro to, zato što ne bi trebalo da nam se dozvoli da nam se ponovi 94. kad su Amerikanci napravili prisilni brak između muslimana i Hrvata protiv Srba. Za sad se to ne dešava. Bakir Izetbegović svojom glupošću i svojim radikalnim tvrdoglavošću nam pomaže u tom smislu. On neće ni da čuje ni za kakav kompromis. Međutim, on je opasan čovek. On je spreman za rat. On malo pa preti ratom. Pitanje koliko je tog oružja namenjenog u Ukrajini već završilo kod njega. Ja sam siguran da je dosta već došlo. Oni, nažalost, su zadržali te glavne fabrike namenske proizvodnje u Bosni i Hercegovini. Oni imaju mnogo veći kapacitet za proizvodnju. Republika Srpska nema ni približno to. Pogotovo što se tiče municije. Znači, jednostavno, tu bi bio problem. E sad, lažni visoki predstavnik, Nemac. Nemačka atlantistička duboka država. On vrlo lako može tu da napravi darmar. Može svašta da uradi. Izbori će da budu 2. oktobra.
Može i pre izbora i posle izbora. Može na bilo koji potez da napravi. Nešto da pokuša da nametne novo što je Srbima prst u oko. Može da budu kontroverze opet oko izbornih rezultata. Ima mnogo stvari koje može se desi. Onda, tamo su upućene engleske specijalne jedinice, ali za sajber rat na prvo mesto. Tu su sigurno ušli i sasovci, i špijuni, i provokatori. 50 Nemaca dolazi u sastav Eufora. Srbi sigurno neće voleti da vide te nemačke vojnike. U vazduhu je pretnja, a neki nemački političari pozivaju na to, da se unapred okupira Brčko. Ako bi Eufor okupirao Brčko, to bi raspolutilo Republiku Srpsku. Znači, jednostavno, i onda kako bi se osetili Srbi, a većina Srba živi zapadno od Brčkog, kako bi se onda oni bi se osetili ugroženi. A dovoljno je da deo ove hrvatske duboke države, koja je ustaška, napravi neku provokaciju prema, recimo, Bosanskoj Krajini, pa da imamo problem. Ima špavača koliko hoće u Federaciji BiH, pogotovo među muslimanima. Dževad Galijašević govori o tome da 40.000 ekstremista ima na teritoriji Bosne i Hercegovine. Para džemati i tako dalje. Znači, jednostavno, to je plodno tlo za izazivanje nekog novog sukoba. I jednostavno, ako oni odluče da to urade, oni to vrlo lako mogu da urade. I onda opet stavljaju Beogradu iskušenje. Ali to i nije neko iskušenje. Ti moraš, ako je Republika Srpska ugrožena, ti moraš da je pritekneš u pomoć. I to bi bilo bukvalno nekome bi to odgovaralo. Na prvom mestu u Vašingtonu i Londonu. A na drugom mestu Berlinu, koji će, međutim, pitanje koliko oni još mogu da da se mešaju u tuđe stvari, jer oni imaju sve više problema na unutrašnjem planu, mada uvek znamo da je oproban recept da izazoveš nešto s polja, da bi probao da amortizuješ unutrašnju krizu. Mnoge ekonomske krize i te političke su rešavane tako. Temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom u Crnoj Gori je tamo, ajde kažemo, izazvao novu političku buru. Šta očekujete da će se dešavati tamo i da li Srbi mogu sad ponovo da se vrate na velika vrata u politiku? Iz koje su izgurani na vrlo čudan način. Pa jesu izgurani, ali evo, da Srbi nisu faktor, ne bi Dritan Abazović osetio, ne bi Dritan Abazović bio angažovan toliko na potpisivanju temeljnog ugovora. Znaju dobro zapadni okupatori kako stoje stvari. Opet pozivam se na NSPM koju radi istraživanje javnog mnjenja u Crnoj Gori. Ja mislim da je 55% bez URE su na strani ovih prosrpskih partija, ove koji su iznali ove 30. august 2020. godine. Zapad to vrlo dobro zna. I temeljni ugovor je mogao da bude uređen za vreme Zdravka Krivokapića, ali očigledno da nije postoje veći antitalenat za politiku, a i čovjek bez trunke hrabrosti, očigledno. On to nije uradio i zato je to morao da uradi Dritan Abazović. Ali to ipak pokazuje srpsku snagu. Jer, naravno, ta vlada jeste sklepana u zapadnim ambasadama. Ali, očigledno da su shvatili da mora da se potpiše temeljni ugovor, da je to uopšte zalog opstanka takve vlade. Tako da Srbi iz pozadine vrše nesrazmerno veliki uticaj, mislim nesrazmerno u odnosu na njihovo učešće u vlasti, koje je minorno u odnosu na njihovu snagu. Tu isto postoje okidači za izazivanje krize. Milo Đukanović je spreman sutra da izazove novu krizu. Ono što je govorio još na početku Krivokapićevog mandata, da je spreman da ide u šumu ako treba, opet će on to reći. Opet će oni da pokrenu te takozvane komite, recimo na Cetinju, ako treba da naprave neki pokušaj upada u Cetinski manastir ili tako nešto. Jednostavno, tamo ima dovoljno ih ima koji su radikalizovani kao Ukrajinci. Mislim, sad idiotsku akciju sa zastavama. Naprimer, pa da. Mislim, potpuno idiotske provokacije. Pa hvataju se za slamke. Tu se vidi suštinski da su oni slabi. Ali ja mislim da je Crna Gora postala klasičan primer propale države, fail state, kako bi se zvalo, jer jednostavno ona će čekati neko oslobođenje.
Zapad ugodi tu jak, on neće dozvoliti pravljenje vlade koja je stvarna odraz narodnog raspoloženja tamo, zato što bi bila prosrpska i većinski prosrpska. Tako da, jednostavno, bit će neko tavoranje, ali je mnogo važno što je Srpska pravoslavna crkva sada tu dobila neprikosnoven pravni osnov. I to je ipak plod te borbe iz 2020. godine Litija, velika zaostavština mitropolita Amfilohija i ovo što je završio mitropolit Joanikije. Znači, jednostavno, opet se pokazalo da Crna Gora bez Srpske pravoslavne crkve uopšte ne postoji. Tako da sve u svemu, ovo je ipak dobar znak koliki dalje srpski uticaj u Crnoj Gori i koliki uticaj Srpske pravoslavne crkve. Kad govorite o propalim državama, da li bi taj termin mogli da upotrebiti za Severnu Makedoniju? Uz izvinjenje gledalci, ona stvarno gleda dosta ljudi iz Makedonije, ali stvarno se bizarnosti kod njih već dešavaju. Pa ne, oni, mislim, naravno. Naravno, to je banana država. Izvinjavam se, braću Makedonci, to je banana država. Jednostavno, sve su vas naterali da pravite kompromis sa imenom, ugurali su vas u NATO, napravili su vam šiptarsku državu u državi, sad će da vas primoraju da bukvalno priznate da vaš jezik nije vaš, nego da samo ogranak neki bugarskog. Mislim, jeste li vi potomci Aleksandra Makedonskog ili niste? Odlučite se. Pa da, mislim, ako jeste, ne možete dozvoliti ovakva poniženja. Znači, na kraju krajeva, najbolja stvar koju se Srbija uradila za poslednjih 30 godina u Makedoniji, što nije prstom mrdnula tamo. Zato što su, ja mislim, dovoljno, mislim, očigledno je da je tamo Srbija sad najpopularnija. Jednostavno su videli šta su Bugari, šta im i Grci misle, šta im i Zapad misle za Šiptare, pa ajde kažem i za njih. Jednostavno, mi nismo im ništa nismo njih tražili. Dali smo im i ono... Što i ne zaslužuju. Na kraju krajeva nisu zaslužili. Zašto nisu zaslužili? Ne zato što su manje vredni, nego zato što nisu u stanju da se izbore ni za što sami, ili nisu u stanju da se suoče s tim šta oni stvarno jesu. Znači, mora da time raščiste, ako jedna stvar je jasna, ako vole slobodu, ako uopšte vole i razumeju slobodu, bez Srbije nema slobode. Znači, samo pod srpskim imenom se sloboda uopšte održava na ovim prostorima. Koji drugi narod, izuzev Srba, na celom ovom potezu, može sad u čitavoj Evropi, izvan Rusije, koji je narod uspio da zadrži slobodu? Znači, sloboda ima isključivo srpsko ime. Makedonsko ime vam donosi robstvo. Neka me neko ubedi da nije tako. Neka me neko ubedi da je ovo sve dobro za njih, da stvari idu u dobrom pravcu. Ja sam spreman da slušam, ali nisam za sad čuo takav argument. Evo, Crna Gora, odrekneš se srpskog imena, postao si najobičniji vazal. Znači, šestorazredna državica. Šta je Bosna i Hercegovina? Bez srpskog karaktera, kolonija, protektorat i uz to bosansko-hercegovački muslimani su jedini muslimani na svetu koji hoće dovedu sankcije Rusije. Jedini. Tu se onda postaje pitanje, su oni uopšte pravi muslimani? Bar njihovo vođstvo. Da ne govorimo o Sloveniji i Hrvatskoj. Znači... Dobro, kad popiju i zapevaju, pravi su muslimani. Da. Ja sigurno ima tu ima pravih muslimana, ali oni nisu na vlasti. Nisu na vlasti, očigledno. Mm-hmm. Kako bi ti mogao da budeš mimo celog muslimanskog sveta, da budeš na američkoj strani? Pa ti podržavaš, evo, gej parade u Sarajevu. Je ti to islam? Je ti islam ovo transgenderizam? Je ti to islam? Je ti islam Da ima onih priča kad su dolazili ovi do muđahedini, dobrovoljci u Bosnu, da su bili šokirani kako se bosanski muslimani ponašaju, pa eto, i da su bili zbunjeni koji su ovo muslimani za koga smo došli se borimo. Eto. Znači, zbog konzumiranja alkohola, zbog šta jedu, piju. Upravo to. Znači, ja mislim da ništa to nije originalno. Njihov identitet je, nažalost, izgrađen, bar ove vladajuće strukture, vladajući duh na antisrpstvu.
i to je sve. Znači, opet ponavljam, bez Srba nema slobode. A se vi učite, hoćete da budete robovi u tom mračnom poretku novom koji stvara Davos, koji obezličuje i vlade, i države, i nacije, i porodice, i individue, ili hoćete da budete slobodni. Znači, to je stvar s kojom oni moraju da rašiste. Imamo samo još par minuta do govornog vremena. Evo, kratko, ako je moguće, kratko na tu temu Tajvana. Videli smo, imali su posetu, ništa se nije desilo, Pelosi je bila, odletela je. U smislu, niko nije oborio avion, kako su mnogi očekivali, mada je bilo nerealno očekivanje. Ali vidimo da kineska vojska sad u ovom trenutku drži u određenoj blokadi Tajvan. Da li očekuje da će to splast, da će se u nekom momentu Kinezi povući, vratiti se situacija na prethodno stanje, ili dokle može da ide ta kriza? Neće se vratiti u prethodno stanje, zahvaljujući posjeti Nancy Pelosi. Jednostavno, Kinezi su sad shvatili da njih Vašington namerno provocira, da oni čak imaju ambicije neke da od Tajvana da možda ponište tu politiku jedne Kine. Jer postoji sad inicijativa u Američkom senatu da sa Tajvana napravi neki ne-NATO partner. Znači, jednostavno, bukvalno, to je kao neka vrsta savezništva vojnog. Znači, to su crvene lampice. Kina ni uopšte nije imala nameru da na silu uzima Tajvan. Njihov plan je bio da do 2049. da se Tajvan mirno vrati pod okrilje Kine. A Amerikanci su ovo isprovocirali namerno, to Kinezi sad isto govore, i Kinezi jednostavno ne mogu to da dopuste više, ne mogu da dopuste još jednu ovakvu epizodu, zato što jednostavno izbog njihovog javnog mnjenja domaćeg. E sad, druga stvar, ja mislim da su oni dobro uradili što nisu oborili avion, jer što se kaže tamo, nije nama cilj rat sa Amerikom, nama je cilj samo da vratimo Tajvan. Znači, i to se oni sad rade. A Tajvan je već zažalio. Oni normalni ljudi na Tajvanu. Drugo, postoji tamo dvopartijski sistem, druga partija, mnogo ih ima koji su tamo za ujedinjenje sa Kinom. I taj će sentiment rasti, recimo, pogotovo ako bude poremećeni trgovinski tokovi Tajvana. Izvoz iz Tajvana, uvoz u Tajvan. Tajvan je ostrvo, ono uvozi dosta hrane, ono zavisi od izvoza najsofisticiranije visoke tehnologije, ovih mikročipova i tako dalje. Ako budu stalno pod blokadom, poloblokadom, ako Kinezi stalno budu radili vojne vežbe tamo, to je psihoza kojim je nametnuta bukvalno kao posledica posete Nancy Pelosi. Ja mislim da će Kinezi sve uraditi da ne bude nasilno to, ajde da kažemo, čvrsto vraćanje Tajvana pod okrilje Kine, ali ako budu naterani, da su oni spremni na tako nešto. E sad je samo pitanje da li će američka duboka država povući neke nove poteze da proba da isprovocira Kineza na neki vojni potez, jer Amerikanci se priključuju, recimo, indijskim vojnim vežbama na Himalajima u oktobru mesecu. Evo i sad su se priključili nekim sadašnjim vojnim vežbama indijskim. Znači, jednostavno, Kinezi to znaju. Znači, neće Amerikanci prestati da čačkaju. Znači, u nekom trenutku Kinezi imaju svoju crvenu liniju, oni znaju koje, kao što Rusi znaju koje su im crvene linije bile u Ukrajini, i tog trenutka kad bude pređena, onda će oni to da urade, ali to nije bio njihov put koji su oni hteli da idu da pripoje nasilno Tajvan vojnim sredstvima. Hvala vam na još jednom gostovanju na Helmcastu. Bilo mi je zadovoljstvo. I nama uvek. Ja sam Igor Marinković, urednik portala Pravda i produkcije Helmcast. Vi ste gledali još jednu Tema Pravda emisiju. Do sledećeg gosta. Doviđenja.